Udruženje poslovnih žena Srbije oktobra ove godine dodelilo je po 14. put nagrade Cvet uspeha za ženu Zmaja, a kandidatkinje su bile najbolje preduzetnice u Srbiji. Jedna od najuspešnijih žena preduzetnica i dobitnica titule žene Zmaja jeste i naša sugrađanka Tatjana Todorović, vlasnica Agrodukata. U razgovoru sa njom otkrili smo koliko joj znači ovakvo priznanje i na ličnom i na profesionalnom planu. Iskreno, ja sam se izuzetno obradovala kada su mi javili da sam dobila ovu nagradu, jer je dodeljuje Udruženje poslovnih žena Srbije, čiji mi čak i nismo član, ali su oni prepoznali naš rad ili ga pratili duži niz godina. I ono za mene je znači jednu ličnu satisfakciju i potvrdu, ja sam rekla, kontinuiteta snage u ženskoj liniji naše porodice i zaista se tako osjećam. Mislim da ima puno žena koje su pravi zmajevi, da je moja majka bila jedna od njih i nekako držim da je to eto, potvrda toga što je ona prenela i unela u mene prosto svojim životom, primjerom koji mi je davala. Tako da mi je u tom smislu intimno veoma značajna, a poslovno sigurno da znači i za firmu i za sve zaposlene pa i za širu zajednicu potvrdu da eto, poslovnih žena ima i van Beograda i van tih glavnih saobraćajnica poslovnih i da je naš posao koji radimo gotovo tri decenije eto, nagrađen na ovaj način. I radujem se i zbog grada, jer takvu nagradu zaista nikad niko nije doneo u Zrenjanin. Ovo je prvi put da je neka poslovna žena iz Zrenjanina dobila tu nagradu, ovo je glavna nagrada i drago mi je zbog toga, ponosna sam na to. Pre svega mi postojimo 29. godinu. Znate, to je jako dugačak period, vi ste mladi, vjerovatno ste i mlađi nego što je ta brojka. Eto, vidite, to je ceo jedan život. I kada kažu najteže je opstati, to je istina, zaista je to izuzetno teško i od 92. godine mi smo imali tri decenije vrlo turbulentne u celoj našoj državi, u društvu, menjali su se države, imali smo bombardovanje, sistemi su se menjali i tako dalje. U privredi je bilo različitih krupnih događanja, preloma i to je zaista sve bilo teško izdržati, opstati i napredovati. Mislim da je to naš glavni kvalitet u tom smislu da smo bili fleksibilni dovoljno da se menjamo, da se transformišemo, da se prilagođavamo uslovima i eto, uspeli smo da opstanemo sve te godine. To je prva stvar. Druga, mi smo rodno senzitivna kompanija, znači zapošljavamo preko 60% žena, što je eto takođe bilo bitno za dodelu ovih nagrada. Kod nas su žene odlični radnici, ja sam sasvim zadovoljna. Mnogi smatraju, kao recimo vlasnik Delte Mišković, koji u svojoj knjizi kaže da su žene bolji radnici nego muškarci, pogotovo kada postanu majke. Ja ne bih išla tako daleko, cenimo i muškarce kao radnike, ali ništa manje i žene. I treća stvar, mi danas zapošljavamo preko 50 zaposlenih radnika, što znači da je 50 porodica na neki način zavisi od našeg rada. To je ozbiljna odgovornost i mi uspevamo eto godinama da se nosimo, ja se nadam, zadovoljavajuće sa svim tim izazovima sa kojima se susrećemo. Agrodukat nastavlja da opravdava poverenje svojih klijenata i ostaje kuća za dobre domaćine.